Uoči obeležavanja Međunarodnog dana fizioterapeuta 9. septembra specijalna bolnica Merkur organizovala je javni čas vežbanja u Centralnom parku po sloganom Pokretom do zdravlja. Cilj ovog događaja je promocija značaja fizičke aktivnosti za zdravlje, ali i Vrnjačke banje i Merkura kao mesta za stvaranje zdravih navika. Park Vrnjačke banje okupio je preko 300 ljudi, dece, đaka, studenata, gostiju i građana radnika Merkura, članova sportskih klubova i udruženja, kako bi tim činom zajedničkog vežbanja ukazali na značaj fizičke aktivnosti, pozdravlje i promovisali Vrnjačku banju. Još jednom dobar dan. Hvala svima što ste se odazvali u ovolikom broju da zajedno proslavimo Međunarodni dan fizioterapeuta. Hvala prvo našim pacijentima, ja se izvinjam zbog toga što su došli, odnosno želeli su da dođu. Hvala svim osnovnim školama, svakako vrtićima ovim najmlađima i hvala našim kolegama, hvala našem direktoru, hvala opštini što je došla da nas podrži. Danas ćemo demonstrirati javni čas vežbanja kao i proteklih 6 godina unazad. 4, 5, 6. Cilj je bio motivisati ljude da na današnji dan odvoje malo vremena za svoje zdravlje i vežbaju sa timom Merkura i time grade dobre navike za budućnost. O ulozi fizioterapeuta u Merkuru govorila je doktorka Biljana Jaćimović, specijalista fizijatrije, a vežbe je vodila Nataša Miličić, rukovodilac odeljenja fizikalne terapije sa svojim kolegama. Događaj je protekao u dobroj atmosferi uz vežbu i druženje, a u Merkuru se nadaju da će sledeće godine biti mnogo više vežbači, da će ovo već tradicionalno druženje u narednim godinama oboriti rekord u broju učesnika. Iz godine u godinu broj učesnika sve više raste, pa je ove godine po prvim procenama bilo više od 300 učesnika. U duhu ovogodišnjeg slogana Dana fizioterapeuta je Pokretom do zdravlja. Tim fizioterapeuta Merkura zajedno sa svim ostalim kolegama uspeo je da demonstrira, pokrene i podstakne ljude svih starosnih doba da budu aktivni u svakodnevnom životu. Nakon vežbanja i vožnje bicikla na stadionu malih sportova Kocka održan je revijalni fudbalski turnir radnika Merkura u kome su kroz druženje i sportsku atmosferu kolege iz Merkura ukrstili snage na fudbalskom terenu. Fizioterapeuti, lekari, sestre, nemedicinski radnici su bili podeljeni u dve ekipe.